Pa ja sam od pre nekoliko meseci izabran u sastav delegacije Republike Srbije u Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope sa još nekoliko mojih kolega. Još nisam bio ni na jednom sastanku, trebao sam da idem u oktobru u Strasburg kada je bio sastanak jednog komiteta, ali smo zbog obaveza oko privremenog preseljenja vlade u Niš i sastanaka koje je vlada Srbije održavala u Nišu, ja od toga odustao. A sada sam imao priliku da upoznam novu predsednicu Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope i sekretara tog kongresa Andreasa Kifera. Susreli su se sa našom delegacijom i pričali o raznim pitanjima koje interesuje Kongres. Oni će krajem februara doći u jednu posetu, takozvani monitoring Srbije, po pitanjima koje i njih interesuju. U junu mesecu će jedan od komiteta Kongresa Saveta Evrope biti održan u Beogradu, a mi članovi tog saveta imamo priliku i na neki način dužnost, kao što odbornici imaju dužnost da prisustvuju na skupštini, a mi da prisustvujemo na njihovim savetima, kongresima, komitetima. Kongres se bavi raznim pitanjima. U Kongresu Saveta Evrope imate 618 članova iz 47 zemalja, dakle ne samo iz zemalja Evropske unije, nego Evrope uopšte. Pre svega ih interesuje pitanje lokalne demokratije, izazovi na lokalnom nivou, prate izbore u svim zemljama, pitanje bezbednosti, stabilnosti, prevencije nasilja, migrantska kriza itd. Pozivaju nas da se uključimo u rad njihovih komiteta i radnih tela i naravno predstavljaju šta će Evropa raditi dalje. Dakle, već sada izrađuju neki dokument koji se zove Evropa 2030, s obzirom da zaista ljudi na tom globalnom nivou planiraju dugoročno. I to je bio jedan prijatan susret sa članovima naše delegacije i ja mislim da će to biti dobro za Pirot, jer o Pirotu se priča sada i mnogo na većem nivou, ne samo u okviru Srbije. Bilo je takođe reči o Evropskoj povelji o lokalnoj samoupravi. Srbija je ratifikovala tu povelju 2007. godine. Nažalost, nismo verifikovali dva ključna člana. To je princip supsidijarnosti i princip nezavisnosti lokalne samouprave u finansijskom pogledu. Prvi princip govori o tome da treba prenositi vlast i nadležnosti sa višeg na niže nivoe, jer na nižim nivoima se najviše susrećeš sa ljudima i tu treba da im pružiš uslugu, a drugi princip govori o tome da ako se neka nadležnost prenosi na niži nivo vlasti, mora da se obezbedi novac za to. Ja se nadam da će Srbija ta dva ključna člana ratifikovati u nekom narednom periodu, a Kongres Saveta Evrope se upravo bavi time i to je jedan od zadataka Kongresa da se na teritoriji Evrope, dakle podlačim Evrope, ne samo Evropske unije, ta Evropska povelja o lokalnoj samoupravi primenjuje u potpunosti u svim zemljama. Naravno, to iziskuje zakonske neke promene, verovatno iziskuje i neke nadležnosti koje bi lokalna samouprava trebala više da ima. To je pitanje i decentralizacije, to je pitanje i možda neposrednih izbora na lokalnom nivou, ali to je sigurno pitanje ekonomije, jer bilo koja nadležnost koja se prenosi mora da znači i prenos novca sa republičkog na lokalni nivo. I verovatno su to razlozi što su tamo negde 2007. ili ranije ljudi koji su vodili državu izbjegli da ratifikuju ta dva člana.